U ovom videu ću objasniti za učenike prvog razreda srednje škole sve ono sa TNT, kako funkcioniše i šta je. Objasnit ću osnovne operacije na svoj način. Pogledajte. Ako imamo dve rečenice i prvu zovemo P, drugu Q, svaka od njih može biti tačna ili netačna. Ako između njih ima reč I, matematički to I zapisujemo ovako i zovemo konjukcija. To je I. Sad, ako te dve rečenice stoje zajedno i između je I, zanima nas onda kakav je rezultat. Primer za to je Hello Kitty. Zašto Hello Kitty? Kad kažem Hello Kitty, ja pomislim na neke devojčice koje jako vole Hello Kitty, možda neke i od vas su to volele, ako je devojčica koja ovo sluša. Uglavnom, zamislite devojčicu koja ima 3, 4, 5 godina, obožava Hello Kitty i sve ima Hello Kitty. I svesku, i torbu, i ranac, i patike, i haljinu, i sve živo. I kako ona kaže? One to kad vole, one baš vole. Ona kaže, hoću i suknju, i torbu. I ima između. Znači, hoću suknju i torbu da je Hello Kitty. I vrišti da joj se to kupi. Dolazi mama, kupila je, a gde je suknja? Da, tu je suknja. A da li je tu torba? Da. I devojčica kaže da, dobro je. Da li je suknja tu? Da. Torba nije. Odgovor devojčici nije ne. Jer ona hoće jedno i drugo. Ona kad kaže suknju i torbu, hoće oba. Evo ga. Suknja nije, a torba jeste, netačno. Oba nisu kupljena. Odgovor je ne. Tako da primer za I je Hello Kitty. Znači jedno i drugo mora biti tačno i samo tad je tačno. Samo tad je devojčica zadovoljna, inače u svim ostalim slučajima nete. Primer za I je Hello Kitty jer devojčica kaže hoću suknju i torbu. Primer za disjunkciju ili reč ili. Imamo opet dva iskaza je glad. To je kad igrate igrice i drugo vas pita hoću ti kupim nešto. Ti kažeš pa može pljeskavica ili pica. To znači da si gladan. Ako on donese pljeskavicu, picu, pljeskavica tu je, pica tu je, super. Pljeskavica doneta, pica nije, a rekli ste jedno ili drugo, opet je dobro. Rekli ste jedno ili drugo, a tu je samo pica, dobro je. Rekli ste jedno i drugo, on kaže, brate, ja zaboravio. Eto, onda ne valja. Onda je netačno. Znači, primer za ili je glad. Jer stvarno, kad koristite reč ili, u svakodnevnom životu kažete, hoću pljeskavicu ili picu. Primer za ili je glad. Znači, uvek je tačno, sem kad su oba netačna, kad nije ni jedno stiglo, ni pica, ni pljeskavica. Primer za implikaciju u sledećem videu.